boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle Enthusiasta. Dobro, imam ljudi, 48. epizoda ako se ne varam. Igramo Kaisu u džungli, tako da nastavljamo sada carry-ima. Na redu igramo KDA Kaisu, kao što je recimo moja devika radila cosplay na finalu EBL-a. Dajemo mali shoutout njoj pošto nas podržava i prati kako ja to izbacujem klipovi, šta ja to radim u prvoj igri. Tako da da, ljudi, igramo Kaisu, jednog od njenih omiljenih heroja. Šeta što nije tu da gleda kako snijemo. Trenutno je pola tri. Premoren sam, znači iskreno premoren sam. Za manje od 10 sati izlazi Jungle Enthusi. Mora se snimiti, mora se izadičuje. Ja kasnim i znate kako je teško ispratiti cijel schedule pro igrača i svega. Meni YouTube dolazi na drugo mesto. Ali dobro, mora da se grmi kao što sam izgrmao i prošli game. I naravno Runi Master za ovaj game koji možete vidjeti sada. Odmah igrao Prezdi Attack. Startujemo na bot lane-u, tako da hajde da izgrimimo ovaj game jako. I da možemo da legnemo, da spavamo, da se odmaramo. Napravili smo veliku grešku, ljudi, pošto smo trebali startujemo sa Hunters talismanom. Ja sam se uspavao i onda sam startuo pogrešnu stvar. Znači, Hunters talisman se startuje, to je mnogo bolji start nego mačeta. Možete i sa mačetom da startujete, ali ovo mi je jednostavno mnogo, mnogo bolje. S obzirom da onda lakše možete da čistite 3 kampa i range kampove. Ali dobro, mi smo startovali sa mačetom, čistimo 3 kampa. Nije lagano, ljudi. Subota je, izlazi Jungle Enthusi, daily content grmi svakoga dana. I razmišljao sam se puno i odlučio sam se umjesto random klipa sutra. I sutra izlazi Jungle Enthusi, tako da obavezno i sutra u 12 sati gledajte Jungle Enthusi, a mi sad lagano čistimo džunglicu. Idemo ka tom blue buffu. Ponedeljak će biti 50. jubilarna epizoda, možda vam spremim nešto zanimljivo. Tako da obavezno gledajte, možda i staviti neku premijeru da gledamo zajedno. Što bi oporično bilo cool, s obzirom na ono, stigli smo do 50. epizode. Da, možda premijerice za ponedeljak uopšte ne bi bila loša ideja. Lisin je malo istrovovo. Da ga dobijem. Ne, to je pogodilo, da je pogodilo Lisina što negoro ubio bi ga. Ili on istrovo život i umre. Kakav brat, kako je izintovo život. Ma, reši majmuna, bre. No dobro, ljudi, vidjeli ste koji sam petting odradio, znači 3 kampa, ja sam onda ostao da odradim još ova 2 kampa i krabicu. Ubili smo tog Lissinga, ali nam je dao kill, iako ga nismo zaslužili ni najmanje. Tako da lagano, imamo odličan start. 1-0, ići ćemo na Bloodrazor, s obzirom da je Bloodrazor poprilično cool i broken na Kaisa. Igrala se Kaisa pre u džungli, lako možete dobijete i Evolve, tako da nastavljamo da čistimo. Sljedeća epizoda je posljednji AD carry u ovom nizu AD carry koji je bio ogroman, 4 AD carry za redom, a to je Kalista, tako ćemo izbaciti nju sutra i onda vas čeka u ponedeljak Karma i challenge novi, kao i 50 ljubilarna epizoda. Vidjet ću, kažem, možda ne bi bilo cool da napravimo neku kao premijericu, tako da ako želite da vidite šta je to i svi giveaway-evi i sve, zapratite obavezno brata na Instagramu @pentaim. Kačem neke cool fotkice i sad sam skoro okačio jednu lepu, baš cool fotkicu, možete da lajkujete. Tako da sve vreme ću se truditi da što više kontenta kad izbacim ponovo na Insta, da znate da sam izbacio. Tako da hajmo mi da dubijemo top lane. Ej, baci jedan fast forward. Imam osjećaj ću da stignem do topa. Ne možeš toliko dugo da radiš, goleme brate, gde si Lissine? Je me neko zajebao? Brate, me je neko zajebao. On je bio najgori Q ikada. Ikada na svetu najgori Q. Ja sam mrtav. Ne uzme Lissini kill. On je bio najgori Q na red buff ikada, koji je mene slučajno pogodi zbog toga lik preživao. Bukavno se ne, bori mi se telo da ne zaspim. Zatvaraju mi se oči, znači nevjerojatno, dugo mi se ovo nije desilo. Češ Ari da probaš da pogodiš charm. Znam da nemaš ult, ali možda probaš. A možeš i da ga omašiš. Ovo je na mid.
Te, kakvi smarači. Ali ne može, brate, izrešavam ih najgore i nora da dođe i kred. Cijela žurka. Nešto, idemo gankom botlane. Čerčujem se, iskreno, zašto sam umoran? Znači, bukvalno umor iz mene izvrči toxicity. Da budem toliko tijelo da želim da iskreno izgrmi epizoda, da budem puno onako energije u epizodi. A što bude duže trajala, to će manje energije da imam zašto sam umoran. Ali ne vez, ima da isram, znači ugazit ćemo ove ljude. Znači ne znaju šta su anališovali trenutno. Ne znaju koji mi se sprema. Znači kažem, bukvalno nemaju pojma šta su anališovali. Ovo će nam, neće. Znači ne znaju šta su anališovali. Ja mogu se lagano kidam s ovim krodom 1 na 1. Okej, prebio me. Opasno me prebio i opasno sam loš. Bude li ubila 1 na 2, majke mi ću ne prvo prebio. Ovo je klad. Okej, izrašavaj ga. Najs bre, dobio smo i samo gore od pajka. I njega trebate da stižete, ajde ali. Okej, nešto ja pušam bot. Ko nije lajko, znači brzo, znači ako nisi opalio lajk, brate, posle ovoliko mog nerviranja i snimanja u poletar ujutro, brate, sad ne znam što čekaš, daj izgrmi se ona dva soma, upalite lajk, naravno ko se nije subscribe-o i dalje isto ne znam što čekate, upite taj subscribe, upalite to zvonce da znate kada izbacuje brat klipove, kada izlazi Jungle Raid 2Z, da vam slučajno ne promakne, ako ne da bog, mislim, zaboravite da se Jungle Raid 2Z objavljuju 12 sati. Najgori hook u životu. A brate, kako nisam mogao bacim ulti, pritisnuo sam dva puta. Dobro, ubite samo ovo. Ja sam umro grupo, htio sam da izbitujem Lissina. Ali me šoto. Daj nam ovog Infernala for free, nice. Reš debila bre. GG, GG ljudi, GG bre. U 3 ujutru se snima, zna se ko je najjači brkun, najjači grmi. Niko dobio ove gameove ljudi, ovo je 35. pobjeda ili 36. pobjeda ako se ne vram. Osjećamo da vidimo koliko smo to LP-a dobili na ovoj kajsi. Vi znate šta da radite, znači kao i na kraju svake epizode, bližimo se toj 50. epizodi. Koji ćemo da uradimo mali recap, na čemu smo dobili, na čemu nismo dobili. Da ćemo, Caitlyn, GG, ne znam kome mi dao, ali isto bili očeni, svi su bili očeni. Plus 31 i dalje nam MMR grmi, mnogo me zanima isto da li ćemo da skipujemo i dalje divizije, trebao bi da hoćemo. 36. pobjeda, imamo samo 12 rozgova, znači 75% win rate, što je poprilično dobro. Iako smo mogli da budemo mnogo bolji, tako da ljudi, nadam se da smo uživali u ovoj epizodi Jungle Raid 2Z. Ako jeste, smešite taj like, subscribe-ite se, postanite gamera i naravno, palite to zvono da znate kad izlazi sljedeća, ali da vam ja kažem odmah. Na sutra izrazi Jungle Raid 2Z, mi se već gledamo sutra u 12 sati. Peace! Have we met?